Danas su naši gosti, eksperti iz Centra za krizni menadžment i pregovaranje, ako se ne varam. Imaćemo priliku da čujemo dva predavanja, a neki će gospodin Aleksandar Razarević govoriti o upravljanju vanrednim situacijama na lokalnom nivou, a potom gospodin Stefan Ipsović o prevenciji terorizma i postupcima u vanrednim situacijama. Ja bih sad najviše pustio našim gostima, gospodin Razarević, izvolite. Hvala vam najviše. Meni je veliko zadovoljstvo što smo danas kod vas u opštini Smederevska Palanka. Moj kolega Stefan Ipsović i ja ćemo ovde, kao što smo već čuli, pričati malo, ne bih rekao samo da je samo predavanje, nego i da bude interakcija između svih učesnika danas u ovoj sali, da čujemo i vaše probleme, vaše neke ideje, vaše iskustva. Želimo da podelimo ta iskustva međusobno i da u budućnosti budemo još spremniji na izazove koje nas, vidite, očekuju svake godine. Znači, meni je jako drago što je Centar za krizni menadžment i pregovaranje upravo ovde u Smederevskoj Palanci. Svi smo svedoci da evo i ova 2019. godina je prouzrokovala mnoge elementarne nepogode i mi moramo biti uvek spremni i odgovoriti u datom trenutku na takve vanredne situacije. Centar za krizni menadžment i pregovaranje danas ovde organizuje jednu edukaciju jedinice lokalne samouprave Smederevske Palanke sa tendencijom na štab za vanredne situacije oko upravljanja vanrednim situacijama upravo na lokalnom nivou. Znači, želimo da prenesemo neke iskustva iz cele Srbije, koje su te naučene lekcije do sada, koji su bili problemi, kako da ih prevaziđemo i kako da u principu smanjimo posledice bilo kakve vanredne događaje i vanredne situacije. Jer odgovor sa lokalnog nivoa je najvažniji odgovor. Od toga i zavisi kolike će biti posledice. Danas ovde radimo i temu terorizam i ponašanje u takvim nepredviđenim situacijama koje znamo i sami da mogu da imaju velike posljedice ako se tako nešto desi. Da li vi organizujete ovakve radionice i u drugim opštinama i kakav je odziv i uopšte kako komentarišu svi oni koji su uključeni u to? Organizuje svaka zainteresovana jedinica lokalna samouprava, uprave iskazuje svoje potrebe za ovakvom edukacijom. Mislim da ova edukacija jako važna, da je uopšte oko upravljanja vanrednim situacijama na lokalnom nivou jako važna tema, posebno ova tema oko terorizma. Odziv je svuda veliki, evo vidim da je danas kod vas ovde sala puna, da je dobra atmosfera i da mislim da su svi željni da čuju nešto novo, a opet i da razmenimo iskustva ljudi koji su prošli kroz ovakve situacije. Poznavanje opasnosti mi ne možemo ni da se suočimo sa njima. Pa evo, koji su to rizici u Srbiji? Zemljotresi, poplave, ogromni klizišta i erozije, olujni vetrovi, grad, snežne mećave, nanosi i poledice, suša, nedostatak vode za piće, epidemija i biljne i životinjske bolesti. Je li vi u vašoj